Već su, koliko vidim, podmakli radovi. Kako vi ocenjujete dinamiku radova i šta nam tim povodom možete reći? Tako je, u toku je izvođenje radova iz programa KFE4, kojim je predviđeno da se, znači, i poslednja kotlarnica u gradu ATP zatvori. Otprilike oko 50% radova je već završeno i radovi se odvijaju sada planiranom dinamikom. Ovo je na neki način jako zahtevna deonica upravo zbog toga što se nalazimo u užem jezgru grada. Gust saobraćaj to na neki način ometa radove, ali verujem da se oni ipak odvijaju dinamikom koju ste vi predvideli. Tako je, radovi se odvijaju dinamikom koju smo predvideli, a i tokom zime je rađen projekat saobraćajne signalizacije, tako da shodno projektu saobraćajne signalizacije se vrši zatvaranje pojedinih delova ulice kako bi mogao saobraćaj da se nesmetano odvija. Vi se sada zapravo nalazite konkretno na raskrsnici Vuka Pantelića i Vojvode Stepe, je li tako? I počeće uskoro radovi u ulici Vojvode Stepe, a onda ide Vukovarska, je li tako? Trenutno se nalazimo na raskrsnici Predraga Boškovića i Vuka Pantelića. Znači, radovi će ići od Predraga Boškovića, ulicom Vuka Pantelića, ulicom Vojvode Stepe, Vukovarska i sve do kotlarnice ATP. I kao što rekao ste, vi sarađujete sa policijom, saobraćajnom policijom? Naravno, naravno. Oni su? Saradnja postoji sa lokalnom samoupravom i sa policijskom upravom Pirot, upravo zbog saobraćajne signalizacije, zbog regulisanja saobraćaja u pomenutim ulicama u kojima se planiraju da se realizuju radovi. Da li će okončanjem ovih poslova ceo grad zapravo posle biti povezan na energanu Senjak? Tako je, okončanjem ovih poslova u narednoj grejnoj sezoni 2017-2018. Ceo grad će se grejati iz kotlarnice Senjak.